Prve dve trke u Beogradu u okviru Saks šampionata Srbije u trkama ubrzanja na 402 metra održale su se 8. i 9. jula u Beogradu na bulevaru Nikole Tesle na Ušću. Organizacija, predvođena Zoranom Slavkovićem, sa jedva dovoljnim osobljem uspeva uspešno da privede kraju manifestaciju. Pravi mali podvig. Kako ste se odlučili da napravite trku s obzirom da ste imali mali broj članova? Mali broj članova, ali sam odabrao dobru ekipu s kojim imam dobru saradnju, dobru komunikaciju. Objasnio sam vozačima da moraju da poštuju neku proceduru, da slušaju. U dogovoru sa Aleksandrom koji je vodio, koji je najavljivao preko razglasa ljudima, obaveštavao ljude preko razglasa, dobru smo komunikaciju imali sa obezbeđenjem. Ja sam faktički tu bio predsednik tehničke komisije i zamenik šefa za obezbeđenje. Nisam ja mnogo imao ni izbora, a i ta izbor pao je na faktički pet ljudi sa mnom. Moram da pohvalim momke, bili su fenomenalni. Pogotovo na onoj vrućini od... A bilo je 36-8 koliko je bilo u hladu, što znači da je jedno 50 je bilo sigurno na asfaltu. Ići ću nekim, ajde da kažem, redom. Krenut ću Stevana Dimitrijevića, on je najviši. Pa da krenemo od najviše ka najmanjem. Stevan Dimitrijević, Andreja Caja Samolov, Andrej Anđelski, i mali Nenad Preradović. Da su momci bili disciplinovani, baš i nisu, ali to je u stvari onaj pravi nedostatak ljudi u boksovima. Faktički falilo mi je dva čoveka u boksu, jer je dosta bilo, da kažem, divljanja po boksu, što za sledeću trku planiram i bit će rigorozno kažnjeni svi koji tu budu radili. Što se tiče same trke, praksa je do sada bila da se same vožnje, početak trkanja po klasama, kreće negde između 4-5 sati. Mi smo na ovoj prethodnoj trci vozili u najgore moguće vreme, između 2 i 3 sata, kad je bilo totalno vruće. Da li smatrate da može ta satnica da se promeni za u budućnosti? Ja sam imao razgovor sa predsednikom Saveza. Razgovarali smo o nekim utiscima posle te prve trke. Kroz prvu trku se u stvari videlo gde smo napravili greške, gde su neki propusti, sitne stvari, tako da ima mesta za ispravku, što je normalno kao i svuda. Bilo bi dobro i ja ću insistirati na tome i ja mislim da ćemo uspeti da napravimo priču, ne vidim u čemu je bio problem, da se krene sa vožnjima malo kasnije, da se da ljudima prepodne neko vreme da se uradi verifikacija, tehnički pregled. Ne zbog samih ljudi, ljudi su i preko kada voze po ceo dan, i treninge i kvalifikacije. Nama je bitno da nam dođu ljudi, da nam dođe publika, da vidi publika šta mi to radi. U Saksu ste, od koga ste dobili najveću pomoć? Moram da napomenem da sa svim ljudima iz Saksa sam napravio dobar odnos, dobru saradnju. Ključna figura je u cijeloj priči predsednik Saksa Staniša Lazarac. Prvo što sa njim imam jako dobru saradnju, vrlo dobro se razumemo. Moram da napomenem, znači, da čovjek je posle one trke koja je otkazana potrudio se da nam nađe rezervni termin, dao nam rezervni termin i posle tog rezervnog termina koji smo dobili potegao sve njegove, da kažem, i veze i sposobnosti da se sve učini i uradi, i uradilo se na tome da se trka održi onako kako treba da se održi. E, to se opet vraćamo na onu priču, mi smo kao vozači opet malo, da kažem, morali. Mi smo morali, ali to je bila dobra volja, bili su na nekom testu, da vratimo mi tu neku uslugu koju je nama Saks, a ponajviše, da kažem, na čelu sa Stanišom Lazarcem, nama dao i doprinao da imamo te rezervni termin. Jer da nije bilo njega, teško da bi nešto bilo. Vozači su postavljali ograde, a kada se trka završila, onda su morali da ih skidaju. Će toga ponovo biti?
I šta je bio razlog za to dešavanje? Tako što ljudi moraju da shvate sistem kako funkcioniše. Znači, Saks nije dužan da pravi nikome trku, oni mogu da pomognu, oni mogu eventualno jednu trku da napravi i tako dalje. Ja sam uspeo da napravim priču i da dobijemo i trku da se iz Osijeka računa i da nam Saks i pored odlaganja napravi posebno samo za nas trku. Mi smo to morali nekako da vratimo njim. Nisu nas pustili niz vodu, obezbedili su nam rezervni termin. Imamo sada i drugu trku 26.7. čini se tako. Tako da, što se mene tiče, moj stav je da vozači u principu ne treba to da rade. To je bila njihova dobra volja da li će da pomogu. Ali samim tim moraju da imaju sve da su pomogli sami sebi. Niko ovo nije radio zbog nekih svojih ličnih interesa. Rađeno je zbog toga da ova disciplina malo krene kod nas, da bude malo više zastupljena. Da smanjimo troškove Saksu, ali samim tim da imamo više trka. Mislim da neće biti više potreba da se ljudi cimaju na neke dobrovoljne baze, a možda ćemo i da vidimo, imamo nekih iznenađenja za vozača ako budu htjeli opet da pomognu.